Razgovaramo se srednje beko Fazekašem. Gospodin Fazekaš, vaše mišljenje o večerašnjoj utakmici? Pa moje mišljenje o večerašnjoj utakmici, protivnik je bio na tabeli je bolji, ali mi smo ušli jako, nismo bili kompletni, falio nam je srednji bek standardni Milo Stevanović, falio nam je Čizga, on je povređen, nije mogao zbog ruke da igra. Pa utakmica je bila gusta, na početku smo otvorili utakmicu s dobrom odbranom, odlepili se na samom početku, protivnik je dao dva gola za 15 minuta, to govori o našoj odbrani, igri u odbrani. Posle te dobre odbrane išli smo u polu kontru i kontru, gde smo to lako rešavali i odlepili se na više razlike, kasnije je bilo sve lakše. Šta očekujete u nastavku prvenstva? Pa u nastavku prvenstva očekujemo, igramo kući šest vezanih utakmica. Ovaj raspored nam nije baš odgovarao. Bilo je dosta utakmica sa strane, na betonu, to mi baš nismo po tome navikli da igramo. Ništa, bit će bolje. Sljedeće sezone nadamo se svim pobedama kući i da idemo na čelo tabele i to je to. Hvala.